Gospodo novinari, poštovani Mledenovčani, evo nastavljamo sa ovom aktivnošću najava kulturnih dešavanja u našem gradu, gde su nosioci udruženja u oblasti kulture, upravo u želji da njih promovišemo, njihov rad i aktivnost, jer udruženja u oblasti kulture su najznačajniji, da kažemo, subjekti koji se bave kulturnom produkcijom. Umetnička igra kao oblast savremenog stvaralaštva je jako zastupljena na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Imamo više udruženja koja se bave ovom oblašću i danas smo u prilici da predstavimo dva Mladenovčanima dobro poznata kulturno-umetnička društva, ali suština nije njihovo predstavljanje, već predstavljanje onih programa i aktivnosti koje oni planiraju da realizuju u narednom periodu, a ja verujem na zadovoljstvo Mladenovčana, ne samo ljubitelja igre, već i opšte kulture. I na početku bih dao reč gospodinu Nebojši Mateiću, predsedniku kulturno-umetničkog društva Vojvoda Janko Katić 1896, da najavi godišnji koncert kulturno-umetničkog društva. Ne, prebaci, prebaci. I pravi će. To. Kulturno-umetničko društvo Vojvoda Janko Katić 1896 u subotu 23. marta sa početkom 19 časova u sali Centra za kulturu organizuje svoj godišnji koncert. Kao što svi znamo, godišnji koncert predstavlja zapravo jednu retrospektivu i sublimaciju čitavog rada jednog kulturno-umetničkog društva za jedan određeni vremenski period, u ovom slučaju za godinu dana. Mi ćemo biti u prilici da se ove godine predstavimo u potpuno novom ruku, kako kažemo, onda mislim bukvalno u potpuno novom ruku. Naime, u prethodnom periodu smo svoj akcent bacili pre svega na nabavku nošnje i kostima za sve koreografije, uspeli u tome i po prvi put će Mladenovčani, naši gosti, gledalci biti u prilici da vide naše igrače u potpuno novim nošnjima. Osim toga, ono što će biti novina na ovom konceptu za razliku od nekih prethodnih su i nove koreografije koje smo uradili. Uradili smo nekoliko novih muzičkih aranžmana koji daju jedan novi poseban kvalitet starim koreografijama. Istako bih osim toga i još jednu stvar na koju smo vrlo ponosni, to je formiranje pevačke grupe koja će sada premijerno u našem gradu da nastupa na ovogodišnjem koncertu. Već smo imali jedan nastup u gostima koji je prošao sjajno. Žao mi je što ne mogu ovom prilikom da pozovem naše sugrađane da dođu, jer smo karte već prodali, ali evo, kroz par nedelja, dakle, tačnije 11. maja ćemo imati još jedan koncert gde ćemo biti domaćini našim prijateljima iz Bajine Bašte, kulturno-umetničkom društvu sa kojim već dugo godine imamo divnu saradnju, pa će oni koji u subotu neće moći da dođu do karte imati prilike da nas gledaju i tako. Osim toga, napomenuo bih još da smo u vikend 29. marta krećemo u Rumuniju na jedan festival u mestu koje se zove Baia de Fior. To je jedna lepa banja u Rumuniji. Bićemo učesnici tog festivala koji nije duše tehničkog karaktera, ali eto, to će biti jedno prvo od novih putovanja u ovom letu. Hvala. Evo, da čujemo i predsednika kulturno-umetničkog društva Slavko Manojlović, gospodina Veljka. Veljko, izvoli. Moje poštovanje, kulturno-umetničko društvo Slavko Manojlović u narednom periodu ima dva velika dešavanja. Prvi događaj je 6. aprila u 19 časova u Centru za kulturu, to je naš godišnji koncert, gde će nastupiti dve sekcije dečjeg ansambla, prvi izvođački i ansambl veterana. Tu će biti narodni orkestar i pevačka grupa. Tako da na samom tom koncertu moćete videti preko 120 učesnika. Sledeće dešavanje koje planiramo je odmah posle nedelju dana, 13. aprila, isto će biti u Centru za kulturu, od 19 časova. Organizujemo 16. smotru veterana, s tim, za razliku od ranijih godina, imaće međunarodni karakter.
zato što nam se najavilo društvo i potvrdilo dolazak, društvo iz Republike Srpske iz Banja Luke. Društvo ovih dana sprema i završava pripremu tako da će na koncertu imati godišnjem koncertu. Prvi sam imati premijerno izvođenje tri nove koreografije. Eto, za godinu i po dana, kako smo ponovo formirali prvi sam, imamo trenutno 9 koreografija. Tako da pozivam naše sugrađane da dođu i da uživaju u igri i u pesmu. Hvala Veljko. Evo, ja bih na kraju ove konferencije, odnosno pre nego što vi postavite pitanja, još jednom zahvalio se i jednom i drugom kulturno-etičkom društvu na predanom radu, na tome što okupljaju mlade ljude i prenose im našu tradiciju, običaje kroz pesmu, igru i druženje. Ono što je bitno napomenuti, a eto koristim ovu priliku, je to da su Mladenovačka kulturno-etička društva u 2018. godini ostvarila preko 60 nastupa u inostranstvu i na taj način su postali pravi promoteri ne samo kulturnog nasljeđa, već i naše opština, naravno i naših narod i naše države. Kao gradska opština Lajao trudit ćemo se da podržimo ovo kulturno-etička društva, znači sva kulturno-etička društva koja rade na teritoriji gradske opštine Lajanac, jer ono u ovom trenutku okupljuje negde između 600 i 700 članova, što je značajan potencijal u oblasti kultura, pre sve u oblasti umetničke igre. Ja i jednom i drugom kulturno-etičkom društvu čestitam na ovim postignutim dosadašnjim uspesima. Verujem da će programi koji su nam pripremili biti dobri, kvalitetni. Imam samo molbu i jednom i drugom kulturno-etičkom društvu da su građanima koji nisu imali prilike da kupe karte, da im kada, kažem, svi sednu, da dozvolimo ulaz, da ljudi mogu stajati i da odgledaju taj program. Verujem da neće se pokajati, da neće biti dosadni, da će uživati u tom programu. Ako imate pitanje, da li smo da odgovorimo? Evo, mene interesuje pitanje. Ne bih dolazi programski koncert ovih manifestacija koje ste naveli ove dva koncerta. Gradska opština stoji za ovih manifestacija, tako? Nismo imali za ovih kulturno-etičkih društva, a ovo su njihovi programi i njihovi projekti koji nemaju veze sa gradskom. Pokrovitelj na neki način. Pa, može se reći. Da bi široj javnosti bilo plasirane te informacije, onda to bi trebalo da dođe do gledalaca i do čitalaca, tako? Da. A da bi došlo do gledalaca i do čitalaca, mora da postoji i nekakav koncept kako i na koji način da se plasira to do javnosti. A da bi se plasiralo do javnosti, mora da bude i navedena stavka za informacije. Da bi neko to informisao građane Mladenovca, ne može da to bude preneto preko opštinskog sajta, jer opštinski sajt nije glasilo, nije nešto što je zavedeno u registru medija, nego mediji u Mladenovcu. A da bi mediji u Mladenovcu došli, ti mediji moraju da budu plaćeni za to što radi, primjera radi. Pa me interesuje da li su kulturno-umetnička društva, da li su ostali organizatori ovih manifestacija koje se održavaju, a mi to prenosimo, ovi ljudi koji su plaćeni za to, imaju stavku navedenu u programskom konceptu za informisanje. Jer je prosto neverovatno da se nešto održi, a da budu primorani članovi ili izvođači da se slikaju mobilnim telefonima i da to predstavljaju na svojim Facebook profilima, a to nije medij. Šta je učinjeno po tom pogledu? Da ne bi došlo do situacije da neki medij prenosi i favorizuje neko kulturno-umetničko društvo, a to kulturno-umetničko društvo za medije pronađe sponzora, a druga kulturno-umetnička društva ne pronađe. I ono da se odgledi, mene kao mladino odsužio, Dragana Nikolića, apsolutno ne zanima novac od jednog, drugog ili trećeg, ali mi taj novac bude uplaćen Mladenovačkom glasu, Mladenovačkom nedeljniku, drugim medijima, ali nekome neka bude da bi ljudi mogli da vide da se podržava. Hvala. Gospodin Nikolić, ja sam potpuno razumeo vaše pitanje. Nažalost, mi u budžetu, kad u pitanju kultura, još uvek nemamo dovoljno sredstava da pokrijemo elementarne troškove rada ovih i drugih udruženja. Tu su kolegi koji mogu da vam kažu koliko košta jedna nošnja, koliko su jedni opanci i tako dalje. Oni dobiju našu podršku koja je tu, da kažem, simbolično. I to je nažalost naša realnost, ali je i oni će potvrditi da se ta pomoć gradske opštine Mladenovac iz godine u godinu povećava i postaje, da kažem, sve značajnije. Što se tiče informisanja
javnosti. Ja očekujem od medija koji dobijaju podršku za svoje projekte od strane gradske opštine Mladenovac, da će u svojim projektima obuhvatiti i informisanje mladenovačke javnosti kad su u pitanju kulturna dešavanja. Znači, nije realno u ovom trenutku da kulturnička društva i drugi subjekti oblasti kulture u svom finansijskom planu predvide troškove informisanja javnosti, jer prosto njihovo primarno je da obezbede nošnju, da urade muzičke aranžmane, da obezbede sredstva za putovanja i tu i mi ništa ne možemo zameriti. Tako da ja mislim da ovaj problem o kojem ste vi govorili možemo jedino prevazići na taj način što će mediji koji konkurišu za sredstva budžeta gradske opštine Mladenovac u svojim projektima predvidjeti i praćenje kulturnih dešavanja u gradu. Opet moram, oprostite. Ovo se dešava u februaru mesecu, u martu mesecu. Dobro. Konkurs nije raspisan. Prema tome, svi ovi ljudi, svi ovi kamermani, svi ovi montažeri, oni koštaju. To je subotu i nedelju. Ovi momci rade tamo gde neko nudi novac, gde neko plaća. Ja moju beležnicu imam puno događaja. Ja moram da kažem kamermanu da to košta. A onda ću da uvredim građane Mladenovca jer nisam bio u mogućnosti da pošaljem na nešto gde se okupilo 600-700 ljudi. A na tom koncertu koji je okupio taj veliki broj ljudi, niko to ne plaća. Kulturno-umetnička društva iz Kovačevca, govorim iz iskustva, kažu putovali ste sa njima. Jesmo, ali nismo otišli na poklon, nego je neko to platio, pronašao sponzora za takve manifestacije. Ja apelujem na kulturno-umetničke društva iz prijateljskih odnosa. Za ovakve, ako opština već nema novac, pronaći sponzora. Mi dolazimo u situaciju da odlazimo na manifestacije kulturno-umetničkih društava da pored mene stoji kamera. A ja pitam to kamermana za koga radiš, a on kaže za fotografsku kuću. Svini majstor, a tebi neko platio, jeste platilo kulturno-umetničko društvo, a tebi jeste platilo kao fotografu, a meni koji sam doveo dva čoveka, danas je platio i svog čoveka, niko nije platio. Samo da pronađemo ta rešenja. Ja sam i Nebojši rekao, razmenili smo, došao sam u jednu neprijatnu situaciju. Pustili ste kulturno-umetničko društvo iz Kovačevca na YouTube-u. Tačno, jesmo. A onda dolazimo u situaciju da mi Jelena pozove i kaže, a vi favorizujete drugo kulturno-umetničko društvo, a onda ja... Osjetim se na tu decu koja igraju, da me pogrešno neko ne razume. I da ne bude da ja imam nešto protiv neče dece koja isto tu se zbore i idu u mraku gore na stepenicu u doma uleća. Ja tu podrazumim. Ali ovo rešenje za medije moram da razumim. Zorane, ja sam ovih dana putovao po Srbiji. Kontaktirao sam i sa drugim opštinama. I sa fudbalskim savezima, i sa sportskim savezima itd. Svi imaju stavku za informaciju. Sve oblasti, sve grane, sve poljoprivrede i za poljoprivrede. Dođe da mi slikaš protiv grada zaštite. I onda ti kažu, pa izvini, ali možda te to zanima. Ma zanima me, ali zanima me i za novac za koji radim. Zanima me da sutra treba platiti porez preko sutra. Nemojte samo ovo pogrešno prerazumeti. Samo da nađemo rešenje kada su u pitanju mediji i kada su i u pitanju plasiranja javnosti. Ja se izvinjavam, ali sam morao ovo da kažem. Ništa ja, gospodine Nikoliću, vama ne zameram, ali vi morate da shvatite da prvo, vi ste došli na ovu konferenciju sa štampom iz profesionalnih razloga. Moralno. Vi i morali, vi nemate obavezu, da se razumemo. Drugo, da li će kulturno-umetničko društvo da angažuje profesionalnog fotografa, a od vas da zahteva besplatno da prenosite njihov koncert, to je stvar dogovora vas, vaše kuće, medijske... Niko nije tražio, nemojte to da pomislite, daleko to. Ne, ja sad govorim, mi kao gradska opština Mladenovac u politiku kulturno-umetničkih društava zaista ne ulazimo, ni u tome ko će biti umetnički rukovodilac, ko će biti predsednik društva, evo ljudi su tu da potvrde, apsolutno ne utičemo kao gradska opština na to, to je znači njihovo, tako da i taj segment o kojem ste vi govorili ostaje njima da vide kako će to da reši. Samo se pronađe rješenje, ništa. Naravno, slažem se. Sredine, ne lično, ja sam rekao, nemoj neko pogrešno, gula traže pare, da bude ne, nije. Nek ide ovamo, namo, ali su ljudi vidjeli da se desilo, da se dogodilo. Da, izvijelo. Pre svega, dobro je što smo krenuli ovu temu. Znači, ja sad razumem i poziciju medija, razumem poziciju opštine, tek malo najviše razumem poziciju nas, koji imamo hiljadu nekih prioriteta, hiljadu stvari za koje treba izdvojiti novac. U konkretnim slučajima možda bi valjalo da se to reši sistemski na nivou nekog odnosa medija i opština, da
se definiše šta je to što bi ti mediji trebalo da isprate, a za to bili plaćeni od strane opštine. Svakako događaj kojima prisustvuje 400-500 ljudi, to jesu, kako god okrenemo. Ove, mi smo svi, i nama je naravno interesu da se reklamiramo, interesu nam je da se vidi da se nešto odigralo, da se desilo, da se vidi kako to izgleda. Ove, u konkretnom slučaju se svi snalazimo onako kako nam je najisplativije. Mi smo naravno za ovaj koncert našli jednu producentsku kuću koja će da snima ovaj čitav događaj i bit će emitovan putem svih društvenih mreža. To nam je bila varijanta koja je najjeftinija i najisplativija jedina moguća. To znači, već smo dobili odgovor na neki način. Imamo producentsku kuću koja ima autorska prava, a vi dođete ako vas to interesuje. Pa nećemo da dođemo sigurno, samo da kažem. Znači, ono što sam rekao, poslovna politika ili kako već pojedini kulturno-umetnički društva, to je nešto na što mi ne možemo da... Ako neko je za to plaćen, taj je plaćen i to podržavam, znači ljudi će da vide, skinem kapu, ima obavešteni su ljudi i to je to. Mislim, govorimo uopšteno, ne znam, gde je sportski klub ili utakmica, ne bilo ko. Dobro, imamo još neko pitanje.